Telekom Srbija je na kampanju United Grupe koja se vodi protiv njih odgovorila ponudom da besplatno emituje kanal N1 sve dok traju pregovori. Epilog je bio taj da je United Media ovu ponudu odbila i prekinula pregovore. Sada je sve potpuno jasno, priča je potpuno ogoljena i vidi se da je suština svega novac, kaže generalni direktor Telekoma Predrag Ćulibrk. Hajde da se dogovorimo i dođemo do celovitog rešenja. U međuvremenu dajte nam, spremni smo da emitujemo N1 kanal ne samo za korisnike i praktično domaćinstva, kako je to bilo pre 17. januara, da je bilo negde obuhvaćeno preko 200.000 domaćinstava, nego na svim platformama Telekom Srbije Supernove, što je preko 800.000 domaćinstava. Spremni smo, dajte nam da ga emitujemo besplatno dok traju pregovori, dok ne dođemo do celovitog rešenja, ako je baš toliko ugrožen javni interes potezima koji su se desili 17. januara. Ti razgovori su bili, više su bili pisanom komunikacijom i od starta smo dobili ugovor s njihove strane kao predlog ugovora u kom nisu želeli da promene ni jedno jedino slovo. I na kraju smo rekli, dobro, prihvatamo i cenu koja je 50% veća nego što je bila ranije. Ono što ne možemo prihvatiti, to su kategorije koje nisu u skladu sa zakonom. Ajde da sednemo i to dogovorimo. Na kraju 17. januara uveče stižu ta čuvena pisma da je pod krivičnom i materijalnom odgovornošću se preti ukoliko ne ugasimo kanale do ponoći 17. januara. Premijerka Srbije Ana Brnabić kaže da je u slučaju između N1 televizije i Telekoma sve rečeno i da je istina jasna. Brnabić je na insistiranje novinarke N1 rekla da je ponuda Telekoma fair, ali da se pre svega radi o pregovorima između dve kompanije. Vaši vlasnici su prekinuli dijalog. Ako je javni interes, zašto se ne dogovore? Upitala je premijerka i zamolila novinarku da ne govori o tome u smislu pitanja slobode medija ili javnog interesa. To su pregovori između dve kompanije oko komercijalnog ugovora. I ja se u to nisam mešala do trenutka kada je počela kampanja da se vidi N1, hashtag da se vidi N1, u okviru koje su svi rekli da je praktično Vlada Republike Srbije ukinula N1 da se ne bi videlo kritičko mišljenje i kritičke osude pred izbore. I ja sam se tada umešala. Zašto sam se umešala? Zato što moram da se umešam kada neko krene u političku kampanju. Da objasnim da ovo nikakve veze nema ni sa slobodom medija, ni sa ukidanjem N1, ni sa cenzurom, ni sa čim sličnim. Da ima veze samo između spora komercijalnog između dve kompanije. Ponudu Telekoma koju je United Grupa odbila, novinarka Informera Milica Dakić vidi kao pametan potez. Takvom ponudom Telekom je isterao istinu na videlo kako bi se napokon videla kampanja koju vodi televizija N1 i ljudi okupljeni oko United Medije, kaže Dakićeva. Reč je o sporu, jednom klasičnom poslovnom sporu između dve kompanije, dakle, koje je televizija N1 pokušala da iskoristi za političku kampanju. Ovim mi tačno vidimo da njihov interes nije da se emituje televizija N1, već da prosto, kako da kažem, ne dozvole Telekomu dalju ekspanziju na tržištu. Svakako želi dogovor, on onda nudi konstruktivne ili prihvata konstruktivne rješenja, kako je u ovom slučaju bila ponuda Telekoma. Oni su umjesto, da kažem, da prihvate ili da sedno za pregovarački sto prekinuli razgovore, što samim tim i govori da zaista da namera nije bila da se postigne dogovor, već da se cijela afera iskoristi za politički obračun. Isticanje, iskreno kažem, finansijskog benefita kompanije United Media. Ćulibrk podsjeća da je reč o 17 kanala, a da je N1 bio samo kišobran za strategiju. Najinteresantniji kanali sa ugla gledalaca i korisnika su sportski kanali u njihovom portfoliju kanala. To pokazuje podatak da od 18. januara kad korisnici koji su imali te kanale, pa od 18. januara više nemaju, počinju da zovu naš call centar, od 10 poziva, 9 poziva
i 9 pitanja okrenuto prema sport klubu, zato što je to bio i vikend, zato što su ljudi navikli verovatno da gledaju Premier ligu ili špansku ligu, za N1 gotovo da niko i nije pita. A onda od 17. januara kreće taj spin i kreće ta, ja bih nazvao je pokvarena javna ponuda, kukavičje jaje. Na ucene ne možemo i nećemo da pristajemo, zaključak je Telekoma posle odbijanja logične poslovne ponude United Mediji.